Mi smo dobili prostor prošle godine, praktično od prošle godine funkcionišemo u njemu, ali je potrebna klizeća polica. Upravo smo se obratili gradskoj upravi za obezbeđenje sredstava. Mi smo našli izvođača i očekujemo da u toku ove godine rešimo taj problem. Već smo rešili problem za smeštaj skulptura, imamo profesionalne police, međutim ova profesionalna klizeća polica za smeštaj slika, očekujemo da to rešimo ove godine.